Vidim, lepo što se pozdravili, malo je bilo nervoze tu na, pored aut linije, ali na terenu veoma korektno. Tako je, korektna utakmica, svaka čast svim momcima koji su danas igrali, maksimalno fair i korektna igra, oni to su sve drugari, znači u gradu Tako non je. stop, mi se družimo van terena i tako treba uvijek i da bude. Iskreno, moj utisak je da su sudije malo pokvarile današnju utakmicu svojim nekim odlukama, Naravno, nisu utjecali na rezultat. na rezultat Nisu. ne, ali na možda na nešto između igrača, znači možda nepotrebno su se neki par puta igrači možda malo Da. ulazili u konflikt zbog njegovih odluka. Inače, utakmica je lepa, oni su eto imali sreće kod tog gola, nisu imali igru danas kao i prošle godine u jesenjem delu, jedna šansa, jedan gol i posle su se I kad zatvorili. se vraćaš na Na teren? proleće, nadam se, nadam Jesi se. dobro sad povrede ili? Jesam, oporavljam se od povrede i nadam se da ću Baš. na proleće Hvala moći ti lepo. igrati.